i poslije imao dobro za FC Tober 3, danas ću da igram ovo tu, koje ću slime ili rush, rush ću bolje, znam da je slime sad nedavno izašao, bar tako kažu u stvari, ja mislim da je bilo i pre, ili je samo bila ona ikona, ne znam nije, ali okej, okay, da, ovo, ovaj rush, šta je, pa imate perle, i da, sve je ubrzano, kako da kažem, i eto, ne znam nije, danas bi trebao da izađe neki snapshot, kojim bi sadržao kod sebe, opa, telefon, šta je, sadržao bi kod sebe novi horse model, ili ti ga drugačiji model konja. E sad, ne verujem da će biti neka drastična promjena, ali samo onako da promjene, jer znate kako konj izgleda, znači ima one kopita, sve to onako detaljno, sve pravljeno, zato što to nisu, evo vidite kako vi lete, e pa to sad mogu i ja da uradim, eto, jej, mogu shifti da padnem malo, imam Feather Falling 3, tako da nije nešto, ali i da, znači, verovatno će samo noge da naprave da budu onako ravne kao kod krava i kod svih, ali uglavnom ako ste znali stvari, konj je ubačen iz, oh my god, ne, I'm in combat. Vidi. Kaže this game or this, please don't spam command. Pa... Pa prebaci me u koji nije, oh bok ne mazi. Vidi, don't spam the command. Ima još nešto, a to je da će da ubace verovatno, ima 60% da će ubaciti one kao nove komande, sve promjene sa komandama. Ali, znači, zato što nisu još gotove, daleko su od gotovih, kaže onaj Dinnerbone. Tako da, iako ubace, neće verovatno sve raditi i neće postojati onaj tab completion, ono da samo tabujete i automatski vam ispiše. O, vidi, ovaj me napao i umrću jer nemam armor, jer ne dobija se armor. U stvari dobija se, ali ne ceo, ja mislim, nisam si... Ne dobija se, da. Ovaj video moram da izbacim, o da, vidi, tamo će da piše Discord. A, sjajno, morat ću to kad završim ovu rundu, morat ću da isključim da ne ispisuje onaj Discord over, Discord overlay, ne znam da pričam. Ali, e da, primetio sam da mi računa, vidi ga, a morat će na mene neko, daj, a, baš, briga, beži, a dam, portaj se! I evo, isključio sam, šta sad, pa, ne znam, bukvalno nemam sreće, ali skoro sam pobedio prvu rundu. Ali ne, Likuša je bila na Americi, pa onda, naravno da će onda da pobedi, zato što ja imam veći ping od nje i onda nije fair i onda... Poludiš. A, dobro, nema veze, šta ću sad? Pa, verovatno ću ja početi da napadam, ne znam šta će mi snowballs, ali hajde. Aj, doći ću ovde, tu se portam i onda napadnem. Ajmo, otići si noob vidim, viš, eto, i ubiješ ga. I ima nešto što bih htio da kupim, jeste da mi je kompjuter već počeo, ou. Ok, uzet ću ovo i gaploje, to se na V uzima, tako je. Ajde, ja uzmem za ovu. Počeo je kompjuter da mi pravi veoma glasne zvukove. Šta to znači? Pa, verovatno treba da se čisti, nije već pola godine bio čišćen. Tako da morat ću da ga čistim. Oh my god, ovaj je haker ili šta? Jer vidiš kako je, kako udara. Jaaa, gdje umri, neeeeee. E da, imam ovaj tu lep cage. To sam, ja mislim, u prošloj epizodi dobio pa sam ga stavio. Ima sam onaj običan glesov kao ovaj tu. Al da, znači, računar ili kompjuter kako god počeo da mi pravi te zvukove. Morat ću da ga čistim, ali hteo sam i da uzmem dva ova hladnjaka, ventilatora, kako god da prikačim za kućište. Zašto? Pa jednostavno zato što je... Ah, pa, scrollaj brzo, ne, eto, i šta da, znači, da pravi prot, o, bio u kombatu, nije mogao da se porta, čao, i onda tako, da li mogu bilo kakav hladnjak da uzmem, to nisam siguran da li ima kao neki, oh shit, ne, četiri, udri, o ne, shit, aaaa, aga, okej, ja mislim da ću da umerim, nemoj da, oh, jedi, ne, oh no, okej, ja ću preživjeti, stavi ovo ovdje i ovdje, takoc, hvala, ovo stavio ovdje, takoc, da imam brzo hotkey, ali,
Da, jel... Uuu, fuck the mass, oh my god. Oh my god. Oh my god. Šta tu sve ima? Oh my god. Oh my god. Bješte ljudi. Bješte ljudi. Ne mogu da... Vedi ga. A ne, drugi. Drugi lik. Beži. A zašto imaju svi sword sharpness 50? O da. O da. To je to. To je to. Jedi. Ne, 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 ne. Ne, jedi. Tako, i beži tamo. Ah. To. Hajde, dođi vamo sad. A još jedi. Sad će nadrljati. Sad si nadrljao. Pao je. E, sad ti nema spasa. Sad ti nema spasa. Gdje ideš, idem i ja. Znaš. A, hoćeš ovdje, a? Samo tu. Ili, šta ti radiš? Wow. Ne. Ne, za malo da, u void. Za malo, u void, to je to. O, još ih ima tu. Ne, beži. Prvo ti geple. Ne mogu da geblam. Uuuu. A, jedi. Oho. Jesmo samo ja i on. Ah, ne, dole smo. Shit. Odišao sam gore. Ajmo, dođi vamo. To. Yes. Eto vidiš, victory. Prva runda i victory. 7 minuta snimam, ali nisam nešto. Ovo vidi, imam najviše killova. Za malo, ali ipak ja sam pobedio, pa sam ja na prvoj. Dobio sam mystery box. Ajde ga odmah otvorim. I dobio sam... Šta sam dobio? Rare... housing. Spruce Fence Gate. Bravo. Ja to ne igram. Zašto mi to dajete? Ne moraš. Idemo. Idemo, kako sam ja otvorio ovaj chest? To je, vidiš taj ping. To je neverovatno. Okej, čini se da sam dobar. Fire resistance. Popi to. Bijegaj. I sad mi šta mi fali. Ovo imam ovdje, ovo imam ovdje, vidiš kako sam opremljen, spreman za fight. Kako ću da napadnem? Ovog tu. Tačno u moje šake dolazi. Ha. U da. O da. O, da! Je malo da uopšte neki anvil? A, ovo sam mislio da je anvil. A, ovo. Ha. Šajza. Okej, dobro je. O, vidi ovog tu. Šta, kako ti do... What the f... Lik se još kreto dok se... Nema to ti... O, vidi ga. Umriš! Fuck! O, dobro je. Al... Gdje je lik? Delik, jel umro? A, void. Ne, tu je. A, to je... Kako se hila? A, jel to je isti lik? Ne verujem, zato što je... Full. A, otvaraj, često je... Kako sam spor. Kako sam izvan. Nam fore. Al... For me! Ne fore, jovo. O, ne, došao je ovdje. Jedi ga ono. A, ja ne mogu da verujem, vidi. Vid koliko sam spamo. I dalje ne može da nađe glupi game! Kop, prestani da me šalješ 3 puta na isti, joo! A ovo tu nemoj da spamuješ još pravi gore. Na kraju ću morati da... Leftam. Joo, kako me nervira da moram da izbacim. Napravite to. Da možeš samo desni klik u novom update-u, ali šta ćeš, svi igramo na 1.8 jer je upropašćen i sve to. Joo, nek... To bi bilo sjajno da imaš samo na serveru opciju, samo onako, uključiš i isključiš taj. I onda gotovo, a ne ovako moraš da praviš plugine koji su sranje, koji ne odreaguju kako treba. I onda, a vidi ga, a bada, naravno. I ja se još, beži tamo, daj umri. A evo vidi, i ovaj će tu, neće, e, a okej. O ne, vidimo li, vidimo li. Šta, pa daj! A evo odmah ću na ovog tu. Jer vidim da je tamo žurka. I mogu tamo na clean up. Eto ti. Baš mi briga. Ne, i to bi drugi uradili. Tako da mi uopšte nije žao. Znači, ali uopšte. Tako da. Gde su drugi? I treba mi još da se opremljem. Nadam se da ne. Sharpness, zato je sve isto. Tako da, he. Oho, za malo. Ali treba mi. OP armor. Ne, ima puno ovih, ne treba mi ništa odavde.
Op armor, to. To, op armor. Još armora. Gde su armori? Aha. Idemo na drugu osnovu. Aj, ovdje je bezvednije. Ali daj mi op armor. Op armor. To nije baš toliko. Ali eto ti blaze. Tako ti treba. Opet ovo, ne baci to. I... Ovo, Torms. O, vidi. Refilalo se. Oj. Jesam, da, ajde još jednom. Oh! Ladno sam... To je sranje, vidi, sad će to da gori, ali nema gorenja otvorenog, to je uključenog. Nadam se da se neće ovaj tu, dobro je. Ali gde su likovi? Znaš što beže? Kad ja želim, onda... Ajmo, umri ga. Okej, sad si ti, ođi vamo! Na mač, a sad si gore, a? Daj, fakaj se. Ajmo, idemo. Direct. To je loš. Neko je umro. Gde si lik? Alo. Ti, gde si, gde, ajde, alo. Tragaj za njim. Gde mi je kompas, nema kompas tu. Šta to palo? Ne znam. Evo ga, tu je. Sad ću ja... Ne! A glupi blaze! Ja se zapalim na kraju. Okej, da, you cannot violent combat. Ja ne verujem. Znači, ne verujem. I još mi napiše bye. Loša je igra. Bila je odlično loša. Gde je? Odlično loša. I ovo je jedan. E tako, loša je bila. Zato što taj lik se teleporto. Da se nije teleporto... Da, šta? Šta? Zato što je držao shift. I odmah je i pao. Wow, ti si se baš potrošio, Perla. I sad ćeš i da umreš. I sad će da pokušava to i kao ne može. Da, tako, to je težak život. I već je lutan, okej, dobro, ovo je bolje. Neko je tu, neko je tu. A on se fajto sa još nekima. Ne, nema tim, šta ti tim, mini tim imaš. To je to. I jel ima neki opet, armor? Nema ništa OP. OP, ali nije OP. Ali dobro. Ajmo! Ovu moram da vinem. Da, inače, je li ovo četvrti put i zaredom ili treći put? Ja mislim da je treći put. Ista mapa. Tako da, zanimljivo. Neću da uzimam ovog tu. Blaze-a jer on samo pravi probleme. Daj, ovo može da uzmem. Koliko stvari ovdje ima, bok te mazu, ne može. Daj, neću Thorns! Hoću Leggings ili tako nešto, ne. Tu. Uvijek. Šta? Šta? Šta je to? I da, naravno da ću morati ovo tu sranje da čekam. Čuo sam da se neko do mog ostavlja porto, ali nema veze, ja ću i da... Na ovog i onda će onda me clean up-a. Nadam se da neće. Regeneration. Takoc. Da, tu je. Čuje se. Da, tu je! Dođi vamo. Dođi vamo. To. Ti si samo glavi. To je to. Baš me briga. Ti bi mene ubio. Not fair. Sad se ti nerviraj. Kako volim kad vidim da se neko nervira. Ne, fuck. Daj mi taj hemel. Tako je. To. Okej, dođi vamo sad. Dođi vamo! Ti ćeš na mene. Ti ćeš tu. Ne! Šta? Ajde, dođi vamo sad, to, eto vidiš. I sada treba ovu tu rundu da pobedim, da, u kombatu sam. Jel mi se to u stvari Perla potroši, čini mi se da se potroši. Al, vidi sad, da li mogu neki dobar loot da dobijem, naravno ne mogu. Sjajno, gde sam to upao? Gledaj sad, i ovaj tu. Dađi ti vama, dobro, to je da. To je skeletom, ali... Gde su likovi? Ovaj tu. Gde ti putuješ kroz... Šta? Vidi, ovaj će da se sretnu i da skolju. Ajmo drugi... ovaj hakuje, vidi ga. Vidi te pokrete. Pa umri, bre! Ja ne verujem, ovaj Hypixel je toliko sranje, zašto svi vole taj glupi Hypixel, ja ne verujem kako sranje Hypixel je.
svi počinju na njega, zašto prestaje Mimeplex da bude? Mimeplex je uvijek bio najbolji. Šta je sad Hypixel, to s... ja ne verujem. Znači, toliko sranje Hypixel, ne može da hostuje u Evropi neke servere, nego mora u Americi. I onda ti šta, ako si, ko te... za Evropu? Ja se nerviram. Dođi ti sad vam. Ajmo. I vidi ga. Pa da, možeš ti to. Da, može. Totalno, on može da me toliko ubija. E, sad ti dođi vamo. Isto kao što vi svi dolazi. Eto ti sad. Sad možeš lepo da se nosiš. I gde su ostali? E, dobro. Ajmo, ti dođi. Vidi. Bravo, genijalac. Ja mogu da te... Aj, sad ću te. Vidi ga. A da, on će da me ubije samo zato što je u Americi. Nabijem ti Ameriku. I slučajno sam bacio perlu, vidi. I sad moram dole da odem da bi otišao gore. Ajde, jeste, da, ovaj tu ima tu lopatu koja će da te, znači, masakrira, jes, mada. Nervira me zato što delay je 5 sekundi i to je kao spamanje, da, totalno. I tri put mi se desi da ti izbaci istu, onaj, kao pokušava lobby. Joj, zašto? Nerviram. Sad imam ovaj tu vortex. I da tebe uspem, ubijem, vidi ga. A daj! A me nervira ovaj rush. Vidi ga. A, i on ima torrents. Ili tako nešto. I vidi koliko sam ga odbacio kilometrima. Ajmo, vidi ga, daj, ja ne znam, to je to hvala što se ja ovaj video, ja ne verujem kakav je Hypixel sranje, znači svako ko kaže da je Hypixel bolji od Mimeplexa, ima da ga, znači banan sa kanala, znači to ću da uradim ako neko kaže da je Hypixel bolji, neće moći da komentariše na video, znači majke mi, eto, vidimo se, poz, čao.